Ja sam Nikola, bio sam u Lake George, jedno malo mesto, država New York. Mesto je lijepo, priroda lijepa, jezero čisto, kupanje je bilo super, ovo ono. Prvi posao dishwasher na brodu, kruzeru. Nije bilo teško, nekad ono kad je pun brod. Drugi posao sam našao u jednom hotelu, Landry, kao vešeraju. Tu sam radio razne vrste poslove i to slagao te peškire, jastučnice i uveče sam na bazeni deci puštao filmove, kokao kokice, za svaki četvrtak je bio vatromet, isto su to tri nedelje, znači puštao smo. Frozen sam gledao 20 puta, to da ne pomene, svaki petak Frozen, Ledeno doba i ostalo. Druženje, bilo super ekipa, dobra, bila nas 8 Srba, živjeli smo svi u jednoj velikoj kući. Tu je bilo još Makedonci, Bugari, Ukrajinci. To je to. Ako ima neko pitanje, postavim. Da, satnica 8 dolara na oba posla, znači niže, ali posla ima, ko hoće da radi. Imao sam nedeljno 78-80 sati. Nije bilo, u početku je bio problem, ali naći drugi posao, zato što sezona nije krenula, zato što je to poradično, ono, mesto, uglavnom starijih ljudi dolaze sa dečicom. Ono. I čim je ono, škola se završila, onda su svi nagrani turisti. Da, jedan dan sam, pre nego što ću početi taj drugi posao, našao sam posao u Frankenstein muzeju, glumio sam Frankensteina. Jedan i po dan, nakon toga da sam dobio otkaz. Imao sam masku, znači to je bilo maska, ono, znate kakav je Frankenstein. Ovike, John Cipele, rolka, odelo, neko i tu sam stavio ispred muzeja, mahao sam ljudima, slikao sam s ljudima i sutradan došao sam drugi dan na posao i uzeo sam tips i gazda mi je rekao da ćeš to da radiš, šao, šta si, ja rekao, čao. Drago mi je, naravno, što ne bi to mogao da radim, nema nikakve komunikacije. 15 minuta izađeš, gubiš budalu, 15 minuta se vratiš i to je to.